Dobar dan, dragi prijatelji. Evo malo samo da dočaramo atmosferu iz Atlantis Hotel Aqua World Adventures. A ovde ovo šta? Pa ovo je kao surfing, a? Vežbanje surfinga. Dobro, ova devojka pokušava nešto, ovo je trener koji isto nešto pokušava, znači oboje nešto pokušavaju. A, da, da, dobra simulacija. I sad ima tu svašta nešto. Evo ću samo malo da dočaram šta se ima. Wave house. I svašta nešto drugo. Ima jedno 20 i 30 ticket office-a. Evo, ovo su ovi sa ove strane, do broja od 16 do 30, a ovamo ima 1 do 15. Međutim, cena je 340 dirhama za adult, dnevna karta. To je nekih 85 evra. A s obzirom da smo mi došli već u popodne, još svega 2 sata je otvoren. I onda rekao smo sebi, some other time Denzil, some other time. Tako da ostavit ćemo ovo za neki drugi put. Evo, da ne mislite da lažem, adult. Ovde u stvari se isplati uzeti ovu 7 day pass za 400, to je 100 evra, znači evo, jedan dan je 85 evra, 7 dana je 100 evra. Tako to ovde funkcioniše, tako isto i za Expo. Jedan dan je, kako beše, 95 dirhama, a za celu sezonu je recimo za svih 6 meseci je tipa 400 dirhama. Samo isplati raditi multi-day priču. Ali dobro. Ali evo malo da vidimo i kako izgleda unutrašnjost Atlantis hotela. Ogromno, mislim, hotel je preogroman. Nisam vidio ništa slično. Bar, ono, prethodnih dana nisam vidio ništa slično. Izgleda da ga je izgradio Damak. To je jedna od one dve kompanije o kojoj sam pričao, koje su izgradili ceo Dubai, manje više. I sad ovde imam raznih zabava, raznih restorana, ovde su Eastern West Towers, ovde je akvarijum, znači akvarijum je odvojen od water parka, ali ima da se kupi zajednička karta za akvarijum i water park, što se opet mnogo više isplati nego se kupuju posebne karte, bla bla, kao što to uvek i bude, ja ne pričam sad o tome, bla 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 bla, ali evo još malo da dočaram atmosferu. Sad razni šopovi koji nas realno malo zanimaju. Rodeo Drive. Bio sam u originalnom Rodeo Drive-u, mislim, u LA-u. Tako da mi sad to već viđeno, malte ne. Šta je sad ovde? Sea Fire. A, Steakhouse Bar, dobro. Sea Fire, Steakhouse Bar. Nećemo ni tu ovaj put. Možda neki drugi put. Sve je ovo obljestavilo luksuz, brutalno, što meni realno ne tangira previše. Mislim, dobro, ajde, malo da prošetamo, ali ići ćemo onda ipak malo u šetnju tu baš do mora. Svašta to ima da se vidi, kao što ste videli sami. Ima toga ko pleve. Da ne kažem ko salate. Sad možda, otko znam da sam malo mlađi, bi me to više interesovalo, ali avaj. Tako da, simpatično, definitivno simpatično, evo sad je ovde taj ulaz. Ovde je naravno Volit parking, ili Velet, kako ga ovde zovu. I ovde je sad na pogled na otvoreno more, ovde je monorail kojima smo došli. I šta još, da vidimo sad. Kako doći do The Pointe, onog šetališta, ili ćemo da ovde nešto prošetamo, ne znam nije, sad ćemo da se smislimo. Dobro, dragi prijatelji, veliki pozdrav, pa se čujemo uskoro, eno vidi se kakav je car park, tamo Mercedes, pored njega Tesla, pa Range Rover, pa stoje ono samo Maserati, nije, šta je ono, ne znam nije. Dobro, toliko, dragi prijatelji, veliki pozdrav.